Veliki šef je na adresu zadruge poslao pismo koje ovonedeljni vođa Stefan Karić odmah pročitao. Dragi zadrugari, doneli smo odluku da nagradimo Sandru Rešić jer već mesecima je gledamo kako čisti kuću. Zbog toga će ona sutra dobiti sređivanje kose, glasilo je pismo. Hvala Džehva, sutra mi donesi nov džoker, ovaj mi se polomio, cikala je Rešićeva.